Odeljenje za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Rumskom domu zdravlja uskoro će dobiti 4 nova aparata koja će poboljšati kvalitet rada samog odeljenja. Kako ističu u domu zdravlja, aparati za fizikalnu terapiju ne gase se tokom dana, a potreba za korišćenjem ovih aparata sve je veća. Rumljani smatraju da je ova zdravstvena ustanova zaslužila nova ulaganja. Oni su svi izuzeti. Baš na fizikalnoj terapiji su i vredni i dobri. Pa naravno da je sve to jako važno. Ruma je zrela da ima ne samo bolje odeljenje nego i bolnicu već. I to pravi dom zdravlja zaslužila je Ruma. Odeljenje ginekologije dobit će 2 nova kolposkopa koji se koriste pri ranom otkrivanju raka grlića materice. Rak grlića materice činio je 14,5% svih novih dijagnostikovanih malignih oboljenja u Srbiji prošle godine. Kako ističe direktor Rumskog doma zdravlja, ulaganja u medicinsku opremu će tek uslediti. Ova sredstva će biti strogo namenjena i to za ginekologiju, gde smo dobili 2 najsavremenija kolposkopa što će se služiti u preventivnoj diagnostici preventivnog otkrivanja raka grlića maternice. Dobili smo jedan manji sterilizator, tako da pojačamo kvalitet rada sterilizacije, što je veoma bitno, i 4 aparata za odeljenje fizikalne medicine i rehabilitacije, gde poboljšamo rad u smislu, najčešće to su elektrostimulacije, svih akutnih hroničnih stanja, bolesti lokomotornog sistema, sustavljamo organa za kretanje. Ova zdravstvena ustanova u Rumi postoji od 1930. godine. Ulaganje u novu medicinsku opremu svakako će obezbediti viši i bolji kvalitet primarne zdravstvene zaštite koju ova ustanova pruža.